Za ovaj kolač prvo ćemo pripremati koru i za nju nam je potrebno 200 g margarina ili maslaca koje ćemo staviti u jednu veću šerpu. Maslacu ćemo dodati 180 g meda i sve ćemo to zajedno staviti na vatru da se otopi. Kada se sve otopilo, dodajemo 12 g ili jednu punu kašičicu sode bikarbone. Mešamo ovako da to sve malo zapeni, pa ćemo sklanjati sa vatre i ostavljati da se prohladi. Kada ova pena ovako malo splasne, skidamo na hlađenje. U posebnu posudu stavljamo 4 cela jaja, dodajemo 200 g šećera i mutimo sve zajedno. Na prohlađeni med i maslac stavljamo rešetku, a zatim pola mere brašna od 300 g, možda mrvicu više, prosejemo. A zatim mikserom sve umutimo. Ovdje ćemo sad polako sipati masu od jaja i sve zajedno mutiti. Opet stavljamo rešetku i prosijavamo ostatak brašna. A onda spajamo sve zajedno. Masa za koru nam je gotova i sad idemo da uključimo rernu da se zagreje na 180 stepeni. Pleh dimenzije 40 x 30 cm ili onaj veliki od rerne obložili smo papirom za pečenje i sada cijelu ovu masu za koru istresamo, ravnomerno rasporedimo i nosimo da se peče. Kora nam se ispekla, vreme pečenja je 14-15 minuta, vadimo iz pleha i ostavljamo da se hladi. Kada nam se kora ohladila, iseći ćemo ove ivice i sve poravnati, a onda ćemo koru preseći na 2 dela. A onda svaku sečemo na ovaj način. U jednu posudu stavljamo 700 g kisele pavlake. Pavlaci dodajemo 200 g šećera u prahu i mutimo sve zajedno. Sipamo zatim 500 ml slatke pavlake i opet ćemo sve zajedno izmutiti. Krem smo završili. Ukoliko želite, možete da stavite 2 kantice kisele pavlake, ali ja sam to stavila pola-pola kako ne bi imala skroz taj kiseli ukus. Ukoliko ne volite pavlaku, možete sve da stavite slatku pavlaku, nezaslađenu, a onda da stavite šećera po želji. Na prvu od 4 kore stavljamo četvrtinu fila. Stavljamo drugu koru, opet četvrtinu fila i tako do kraja. One odsečene okrajke smo samleli i sada ih posipamo od gore i okolo. Gotov kolač nosimo nekoliko sati na hlađenje pa ćemo ga poslužiti.